Ušli ste u interaktivni video. Ovde vi određujete sudbinu igrača. Svaka vaša odluka menja tok priče. Budite oprezni i ne zaboravite. Strava se ne zaustavlja. Irina? E! Šta ćeš da popiješ? Pa, šta ima? Pa, eto, imamo Fanta Orange, ili ako hoćeš, ima ovaj novi Fanta Black Orange. Tako da, izaberi ili jedan ili drugi. Pa ne znam šta je bolje. Izaberi bilo koji. Imaš ovaj novi Black Orange da probaš ili ovaj standardni Orange. Ajde... Daj mi... Možeš probati jedno, pa onda probati drugo. Daj mi...